Dobar dan. Dobar dan, Tomislave. Kako ste? Može, malo je glasno, u rulji sam, ali ću uspjeti. Nema veze, bitno da ti mene čuješ. Bitno da se ja čujem, da. Danas ćemo da zveknemo malo demonstracije. Pričat ćemo o lat mašini, to je načinu na koji najbolje da izvodimo lat pull down, zgibovima i rumunskom mrtvom dizanju. Kako da postignemo maksimalnu efikasnost tog treninga i da vidimo koje varijacije, kako možemo da unapredimo, upotrebimo. Kao što znate, moje ime je Stefan Drašković, ja sam personalni trener, ja sam vaš fitness mentor, ja sam stoik, ja sam čale, muž, vežbač isto kao i vi. Tako da, bit će mi zadovoljstvo da pričam sa vama o stvarima koje proučavam bukvalno više od pola svog života. Ok, jeste li spremni, deco? Jesmo, kapetani. Prva stvar, ili prva vežba o kojoj hoću da pričam, jeste rumunsko mrtvo dizanje. Prošle nedelje smo govorili o mrtvom dizanju, to je pravilnom izvođenju te vežbe, a danas hoćemo da pričamo o rumunskom mrtvom dizanju. Svako ko iole ozbiljno shvata trening, mora da mu bude jasno da rumunsko mrtvo dizanje ne sme da bude... Da rumunsko mrtvo dizanje mora da se nađe na spisku vežbi kod svakog ozbiljnog vežbača. Znači, rumunsko mrtvo dizanje je vežba koja gađa zadnju ložu i zadnjicu na dva različita načina. Počet ćemo odmah od početka. Pravilna tehnika je najbitnija stvar. Bez pravilne tehnike nećemo ni da izvodimo vežbu. Tako da, moramo da budemo sigurni da kao i kod mrtvog dizanja smo se dovoljno približili šipci, da na šipka lupa lepo u cevanice. I početna pozicija za rumunsko mrtvo, za razliku od mrtvog dizanja koja je sa poda, je iz ove pozicije ovako ispravljena. Hoćemo da slovimo šipku, isto kao i kod mrtvog dizanja koje je bio prošle nedelje na predavanju, na konsultacijama, kako god zna o čemu pričam. Slovimo šipku, isturimo grudi i uz telo, to je uz butine, i cevanice spuštamo što niže dole, skoro do poda. Tek i vraćamo nazad. E sad, postoji trenutak koji kaže digni zadnjicu što više gore možeš. To je trenutak koji određuje gde želimo da nas rumunsko mrtvo dizanje gađa. U zadnjicu ili zadnju ložu. Ajde, dajem vam minut da mi kažete šta mislite. Da li zadnjica visoko podignuta gore omogućava da preko rumunskog mrtvog dizanja mi pogodimo zadnjicu ili zadnju ložu? Minut imate pored da mi odgovorite. Dobro. Još neko mišljenje? Dobro. Ok. Manje više. I da pogrešiš, nema veze. Da. Gađa zadnju ložu. Znači, zadnjica podignuta visoko gore i tek jako nisko dole, skoro do poda, gađa zadnju ložu. Ako hoćemo da pogodimo zadnjicu, mi ćemo to malo da modifikujemo. Šta to tačno znači? To znači da ćemo prilikom spuštanja tega na dole, da zadnjicu malo više pomerimo pozadi, da kolena malo više savijemo i da dupe guramo što više nazad i dole. Tako imamo punu ekstenziju u mišićima zadnjice i tako je zadnjica dominantno aktivna u toj vežbi. Nadam se da vam je to jasno. Znači, hoćemo da čekiramo tehničke stvari kako bi nam leđa bila bezbedna. Ako to nije namešteno kako treba, ne radimo vežbu, smanjujemo kilažu i nameštamo se. Kada smo to odradili, hoćemo da budemo sigurni da li želimo da nam zadnjica bude visoko gore kako bi pogodili zadnju ložu ili želimo da je guramo malo pozadi, da malo savimo kolena kako bi pogodili zadnjicu. Ok. Nadam se da sam vam dao neke važne informacije što se tiče ovog rumunskog mrtvog dizanja.
Takođe, ovo je vežba hipertrofije. Radi tu i snaga, ali hipertrofije. I najbolji rep range ili ti broj ponavljanja koje ti trebaš da imaš u toj vežbi je između 10 i 20 ponavljanja. Može i 5 naravno, ali zadnju ložu izuzetno gađamo kada je između 10 i 20. To je zadnju ložu na rumunskom mrtvom gađamo najbolje kada je između 10 i 20. Ok, vežba broj 2. Kad sam bio mlađi, toliko volao lat mašinu, kad me pitali kad ću da se ženim, ja sam rekao kad bude mogao da oženim lat mašinu. Znači ja sam toliko volao lat mašinu, obožavao sam. Volim i dan danas da je radim. I svako ko radi sa mnom, zna da ja nju ne izostavljam iz planiranja treninga. Tako da ću da dam neke tipove kako da povećamo efikasnost klasičnog lat pull downa, da nas lepo pogodi tamo gde hoćemo, to je lat, leđa. Ajde, polako. Ovako. Prvo što želimo da znamo jeste da li hoćemo da hvatimo uže, standardno ili široko. Svakako. I jedna, i druga, i treća pozicija na malo drugačije gađa latissimus. Ja najviše volim ovu standardnu, jer mi nekako najviše prija. Uhvatit ćemo standardnu lat mašinu, pozicioniramo se lepo i isto kao kod mrtvog dizanja želimo da zaključamo laktove instant. U tom trenutku omogućavamo leđima da budu maksimalno opružena. Ako su laktovi otključani, leđe nisu maksimalno opruženo, već su lopatice ramena izvučena gore. To ne znači da je to pun pokret, to znači da nismo uopšte pod tenzijom. Znači, hoćemo da nam mišići konstantno budu pod tenzijom, zaključat ćemo laktovi, isturit ćemo grudi i iz te pozicije navučemo na grudi i kad vraćamo u tu istu poziciju sa tako zaključenim laktovima. Op. To je to, konstantno pod tenzijom. E sad, ukoliko želimo da nas pogodi malo niže, ovako da nam latissimusi kreću ovako nisko od ozdo, postoji jedna caka, znači taj mišić moramo još više da razvučemo, postoji jedna caka, to se zove under grip ili ti pothvat. Znači kad hvatamo lat mašinu, hvatamo isto tako standardno, malo šire od širine ramena, grudi isturene, opet latissimusi maksimalno opruženi i iz te pozicije navlačimo na grudi. Tačno u tom trenutku možemo da osetimo kako se latovi zategnu bukvalno jako nisko. Od ozgo, tu kod ramena, do dole skoro do dupeta. Znači, ko želi da mu leđa budu onako duga, da latissimus krene lepo odavde, pothvat, navučeš, vratiš. Bitna stvar, znači želiš da ti budu zaključena ramena i laktovi kako bi se latissimus opružio. Ako se to nije desilo, latissimus sa lopaticom i ramenom ispada iz tenzije i nije dobro. Nismo dobro odradili vežbu. Minus, ne sviđa nam se. Takođe, ako uhvatimo malo uže lat mašinu, bez obzira što smo uhvatili jako usko, opet ćemo da gađamo latissimus. Ali, zbog prirode hvata, pogodit ćemo i taj srednji deo leđa i dosta niže, to jest dosta više ćemo da gađamo latissimus. Ovo ne tako često primenjujemo u treningu, ali je izuzetno korisno da znamo. I postoji ovaj treći hvat koji ljudi se tripaju to, raširit ćeš leđa ako hvatiš skroz široko šipku. Pa i nećeš baš nešto, nema to veze sa tim. Taj skroz široki hvat, koji inače ljudi, kažem, smatraju da je neophodno da hvataju ako žele široka leđa, hvatamo u slučaju da imamo duge ruke. Opet zaključamo i navlačimo. Zašto ne volim ovaj hvat? Zato što skraćuje opseg pokreta. Mišići vole puno opseg pokreta. Ja sam uhvatio široko
i radim sa skraćenim opsegom pokreta, zato što sam čuo da neko negde pre 30 godina je rekao ako hvataš najšire što možeš šipku na lat mašini ili na zgibovima, ima da ti budu široka leđa. Sljedeća vežba. Zgibovi. Zgibovi, onako, prava jedna muška vežba, jedna od muških vežbi, da ih tako nazovem. I verujem da svako ko trenira ozbiljnije ili želi da se ozbiljnije bavi treningom, da ima maksimalne rezultate, mora da se posveti sticanjem snage u zgibovima. Devojke tu opet ne trebaju da shvataju ovo kao nešto neophodno. Zgibovi nisu vežba za devojke i apsolutno je moguće da bez zgibova one izuzetno napreduju, ali muškarci, pa onako, kako da kažem, trebalo bi da nas bude malo sramota ako ne možemo da radimo zgibove. Eto, ukratko. Sad ću da probam da objasnim cake kako najbolje da odradimo zgibove kada steknemo dovoljno snage da ih izvodimo. Prvo što mogu da vam kažem da jeste u periodu između 7. i 8. razreda, tamo negde na nekom poljančetu, vojnom poligonu, ja sam imao priliku da treniram napolju. I želeo sam da uradim prvi zgib u životu. Ono što sam bio siguran jeste da ne mogu da ga uradim. I meseci su prolazili, bukvalno 3-4 meseca sam se ja mučio da uradim jedan zgib. Da se jednom povučem gore. Jednom nisam mogao. 3-4 meseca, nisam ja bio gojazan, ja sam jednostavno bio slab. Posle 3-4 meseca sam uspeo da uradim jedan zgib. Jedan jedini zgib sam uspeo i to pre početak školske godine. Nakon toga zgibovi su nekako počeli prirodno sami da se gomilaju, pa od 1. do 10. zgiba sam mnogo bolje radio nego od 0 do 1. Ajmo da se malo bacimo na zgibove. Prvo što želimo da budemo sigurni jeste da svaki put kad radimo zgibove smo skroz ispružili lakte u donjoj poziciji i da smo se povukli skroz gore iznad šipke u gornjoj poziciji. Sad, kao i kod lat mašine, ako hoćemo da gađaju leđa, to je vežba za leđa, to je dominantno gađa mišiće leđa, želimo da rotiramo laktove na unutra kako bi latissimu se maksimalno opružili i da iz te pozicije povlačimo gore. Op. Op. Druga stvar, stomak, noge, stegnuti jako, bukvalno celo telo želimo da stegnemo pre nego što se povučemo gore. Ne želimo da budemo labavi. Zašto? Zato što smo u tom trenutku mnogo snažniji nego kad je sve labavo. Treća stvar, kada ne možeš da radiš zgibove, jednostavno ne možeš da se povučeš gore. Nemoj da se bedačiš ili da okrećeš leđa toj vežbi. Kreni sa prvom i osnovnom vežbom za povećanje broja zgibova, to jest izdržajem u zgibu. Stegni kor kao što sam rekao i drži gore. Drži lepo gore. Drži danas 5 sekundi, sutra 10, preko sutra 20. Drži svaki put što više možeš. Vreme, konstantnost i disciplina će da te odvede od 0 do 1, od 1 do 10, od 10 do 20. Kao što sam pomenuo malo pre, to je vežba za leđa. Hoćemo da nam dominantno radi leđa, naravno. To znači i da nam biceps malo gađa zgibove, ali ne sme dominantno. Ako nam gađa ruke, nešto ne radimo dobro. I odmah moramo da čekiramo onu stvar. Puf! Da li smo zaključali laktove? Ako nismo zaključali laktove, vrlo verovatno ćemo baš da osjećamo tenziju u tetivama bicepsa, laktovima, nekog će da bole laktovi ramena. Eto. Danas sam odvojio ovih 20 minuta da vam prezentujem 3 vežbe. Jednu za gluteus i zadnju ložu i verujem da svaka devojka i svaki muškarac koji žele ozbiljno da treniraju sa tegovima moraju da ubace rumunsko mrtvo dizanje u svoj trenažni proces. Isto tako lat mašinu, vežbu koju bi ja ženio, to jest mašinu koju bi ja ženio pre 10 godina. Verujem da svako od nas treba da ubaci u svoj trenažni proces.
i zgibove. Svako ko želi da ga neko ozbiljno gleda dok vežba, mora da nauči da radi zgibove. Bez zgibova, sklajkova, jednostavno smatri sebe totalnim početnikom. Bukvalno ko da si na nuli. Ljudi, kao što vam uvek kažem, a stvarno je to tako, bilo mi izuzetno zadovoljstvo da vam nešto svog znanja koje sam stekao u prethodnih pa skoro 18 godina treniranja prenesem. Da vam dam malo toga, da se unapredite fizički, duhovno i mentalno. Ja želim isto zajedno sa vama da svoje znanje održavam, unapređujem. Tako da svako od vas ko ima bilo kakva pitanja, neka ih i napiše, pa ću ja prvom prilikom da mu odgovorim. Nadam se da ste izvučili dosta toga korisnog i da ćete ove savete koje sam vam dao za ove 3 vežbe već danas da krenete da primenjujete. Šta da vam kažem, uživajte ostatku dana. Voli vas i ljubi vaš trener. Ćao.